Hatuna je bio jedan veliki borac i čovjek ne sa velikim znanjima, ali velikom snagom. Ali jedan dobričina u normalnom razgovoru. Međutim, na terenu je bio mnogo težak i grub. Tako da imali smo jedan duel prethodne utakmice u Beogradu. Ja sam ga nešto ismejavao i gurao mu kroz noge i ne znam sve. I onda je obećao mi kad budemo igrali revanš u Tuzli da će biti svašta. Da bolje ne dolazim jer će mi polomiti nogu. I pravo vam kažem, nije mi bilo sve jedno i do zadnje utakmice, do odlaska u Tuzlu, morao sam da napravim još jedan žuti karton da ne bi išao da igram tamo, jer stvarno mi je bilo prpa, onako što kažem vaš. I naterao se sudiju na kraju da ti da žuti? Jeste, dobio sam na kraju i to 5 minuta pred kraj. Gugulović mi je dao taj drugi žuti i rekao je, sve ću da kažem Miljanu,